tako nam lepo bilo kao pre 20 godina. Tu sam kriv, oprostite molim već. Ne mogu drugim da vidim već. Sam kriv, molim već. Ne mogu drugim da vidim već. Otvoriš prozor, milo moje zlato, gazio sam zbog vas i vodu i blato. A u rumu krpio sam gumu. Prodat ću polako što ima tamo po rumi, po neštale, razdelit ću po jedno, polako. Idemo kamionom polako. Daj taj co? I telefone. A stare ljubavi bacio sam u kiblu za smetje. Šta ja mogu? Šta je to je? Ali sad idemo dalje. Gde nas majka šalje? Ako nemamo šta da jedemo, mi znamo da se snalazimo, zajmimo se, prodavamo šta nam ne treba. Izađi, kaže Stefane, serem ti sa tvojom kafanom. Ode dalje. Tako, ovi ljudi mora da rade. Neću da joj izmirava. Tako mi ima da joj da joj izmira. Thank you.